planu i da postoje neke stvari koje smo mi zamislili, a koje jednostavno ne bi funkcionisali u praksi, tako da sam ja sa celim mojim timom i svim relevantnim ministarstvima u Vladi Republike Srbije, a koji su i u IT savetu u stvari stalno dodatno dorađivali i menjali ovaj akcioni plan. Završili smo ga konačno, predstavili smo ga još jednom start-up zajednici i inovacionim kompanijama tokom prošle nedelje i čini mi se da smo uspeli da napravimo plan koji je dovoljno ambiciozan, ne previše ambiciozan za prvi plan, to je plan aktivnosti za 2017. godinu samo, ali koji je ostvariv i to je u stvari, čini mi se, najvažnije. Bilo je raznih vlada Srbije u prošlosti koje su obećavale puno, bila su to grandiozna obećanja, puno se očekivalo na kraju krajeva i uvek je IT zajednica ustajala kao partner Vlade Republike Srbije da radi na akcionim planovima i nekako čini mi se da smo svaki put kao vlada, nebitno ko je u toj vladi, ostavljali nekako IT zajednicu razočaranu i ostavljenu samu i sebi. Tako da je meni kao predsedavajući IT saveta bilo posebno važno da napravimo akcioni plan koji je realan i iz kog možemo nešto da uradimo, zato što je važno da pokažemo IT zajednici da je na kraju krajeva, da smo isplanirali nešto zajedno, da smo slušali njih, da vidimo kakav može da bude akcioni plan i da konačno taj akcioni plan i ispunimo. Danas je usvojena implementacija, već kreće. Imali smo već prve sastanke oko modela vouchera za prekvalifikaciju. Tokom 2017. godine želimo da završimo prekvalifikaciju nekih 1000 ljudi i time nekako u tom kratkom roku IT kompanijama ponudimo makar prelazno rešenje za nove kadrove koje su im potrebne. S druge strane, i to će biti neki način da smanjimo dodatno nezaposlenost ljudi u Srbiji. Počet ćemo sa nekom test fazom 100 ljudi, zato što nam je važno da ipak ne tako mali budžet koji je odvojen za ovu aktivnost, to je 1,5 milijuna evra iz budžeta Vlade Republike Srbije, budžet svih poreskih obveznika, u stvari potrošimo na pravi način i želimo da na toj test fazi od 100 ljudi proverimo da je naša ideja dobra i da i tih 100 ljudi direktno vežemo za zapošljavanje, tako da na osnovu te test faze ispravimo šta je potrebno za drugu grupu od 900 ljudi. To je taj domen neformalnog obrazovanja. Imamo domen formalnog obrazovanja koji je u principu važna obaveza koja stoji pred nama, to je uvođenje informacionih tehnologija u škole u Srbiji, što će se desiti od naredne školske godine i tu radimo rame uz rame sa Ministarstvom prosvete. I imamo takođe povećanje kvote za upis na tehničke fakultete širom Srbije, u Beogradu, Novom Sadu, Kragujevcu, Čačku i Nišu. Tu će biti veliki izazov da u stvari ispunimo ono što je, o čemu se govori u Srbiji već više od deceniju, a to je povećavanje prostora, fizičkog prostora za fakultete. U ovom trenutku, da bi se povećale kvote, mi moramo da nađemo za fakultete novi dodatni prostor. U Novom Sadu smo krenuli već u prve korake da to ostvarimo. Zajedno sa ministrom Udovičićem smo i otvorili radove na izgradnji naučno-tehnološkog parka u Novom Sadu, koji je finansiran iz kredita Evropske investicione banke, a u okviru koga će nekih 10.000 kvadrata biti novi prostor za Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu. Onda imamo zajedno sa Elektronskim fakultetom Niš, radimo na dodatnom prostoru za njih, osnivanje studentskog kreativnog centra i nove lamele, a onda kao treća faza i naučno-tehnološkog parka u Niš. Ovde imamo punu podršku i dosta radimo sa Kancelarijom za javno ulaganja Vlade Republike Srbije. Tu postoje značajna sredstva takođe u okviru finansiranja Evropske investicione banke.
I onda ćemo dalje da idemo na Kragujevac i Čačak. Svakako, Beograd, tu se puno pričalo i oko instituta Lola, pričalo se i oko studentskog doma. Radimo sa Ministarstvom prosvete i sa gradom Beogradom i sa tehničkim fakultetima Univerziteta u Beogradu na tome. Pored tog segmenta obrazovanja, i da ne dužim dalje, drugi veliki segment je bolji poslovni ambijent, kako za velike IT kompanije, tako čini mi se i poseban fokus na start-up zajednicu, mala i srednja preduzeća i inovacione kompanije. To je ono gde moramo da se fokusiramo mnogo više i to je ono zašto mi je u stvari posebno drago, izuzetno mi je zadovoljstvo da su i ljudi koji su danas iza mene prisustvovali sednici vlade, da i time, i hvala im puno na tome, daju još jednom šansu vladi Republike Srbije, otvorenu ruku partnerstva da zajedno implementiramo ovaj akcioni plan. I tim bih završila ovo moje izlaganje, volila bih da i oni kažu nešto, jer na kraju krajeva važno je napomenuti da je posebna jačina, posebna snaga ovog akcionog plana je u tome što smo ga radili zajedno sa svim ovim kompanijama i za mene i članovima i klastera i organizacija koje one predstavljaju, i što je ovo naš zajednički akcioni plan. Nije ovo akcioni plan samo vlade Republike Srbije, ovo je naš zajednički akcioni plan i time bi on trebao da bude mnogo više održiv, i zbog toga je na svima nama, a posebno na meni, još veća odgovornost da se stvarno dosednemo i da ovaj akcioni plan onda implementiramo. I o tome u smislu boljeg poslovnog ambijenta posebnu saradnju očekujem, i danas smo i o tome pričali na sednici vlade, i od Ministarstva financija, od Ministarstva privrede, od Narodne banke Srbije, i zajedno sam sigurno da ćemo tokom 2017. imati značajne pomake i da ćemo moći i svima njima da obezbedimo da ostanu u Srbiji i da posluju iz Srbije. Hvala vam puno. Hvala vam, ministarka. Zamolila bih gospodina Milana Šalaju da vam se obrati. Izvolite. Dobar dan. Ovo nije prvi put da, kao što smo čuli, se vlada bavi IT sektorom i da nudi podršku. Međutim, prvi put imamo neke konkretnije rezultate u smislu precizno isplaniranih aktivnosti u kojima smo i sami učestvovali. Predstavnici IT zajednice su danas ovde prvenstveno da podrže ministarku Brnabić, koja je svojom otvorenošću i svojim stavom i saradljivošću u stvari uspela i nas da uče u tu celu priču i da napravimo tu platformu za kojom čeznemo već godinama, gde će predstavnici države i predstavnici IT zajednice pokušati nešto da urade zajedno. Međutim, naši standardi su visoki. Mi ne možemo da se zadovoljimo, na primjer, ukidanjem subvencija nekoj IT kompaniji, zato što je to nešto što nije trebalo ni počinjati. Naši standardi su visoki i očekujemo daleko bolje razumevanje, kao što ga ima ministar Brnabić, i od ostatka vlade, i uopšte odnosu države prema IT sektoru i stvarima koje treba da se urade. Očekujemo da će ovaj akcioni plan u stvari biti samo postavljanje scene za sve ono što ćemo zajedno uraditi, i da konačno Srbiju uvedemo u red bogatih zemalja koristeći informacije i tehnologije. Da počnemo da ostvarujemo našu viziju, a to je digitalna Srbija, zemlja u kojoj su informacije i tehnologije zauzele zasluženo mesto u razvoju svih sektora i uopšte našeg društva i privrede. Nadam se da ćemo ovim zajedničkim nastupom označiti jednu zaista prekretnicu u radu i saradnji IT zajednice i države, i na realizaciji aktivnosti koje su zacrtane u akcionom planu. Čuli smo od premijera danas da sredstva neće biti problem, da finansijskih sredstava za podršku IT-u i za stvari koje planiramo IT-u će biti na pretek i više možda nego što smo očekivali prema njegovim rečima. Biće to inicijativa za promene zakonskog okvira koje su neophodne da bi kompanije kod nas se lakše registrovale, bolje poslovale, da bismo rešili probleme sa online plaćanjima, uopšte da bi zaživelo to tržište digitalnog plaćanja, i gomilo još nekih drugih stvari na kojima se nadam da ćemo zajednički uraditi i postići neke rezultate. Prekretnica je zbog toga što prvi put imamo situaciju da ćemo izgleda krenuti u implementaciju aktivnosti koje smo zajedno dogovorili, i mi se iskreno radujemo zbog toga. Hvala vam lepo. Hvala vama. Zamola bih Zoju Kukić da vam se obrati. Startite, izvolite. Dobar dan. U suštini, ja neću biti previše duga, samo bih htjela kažem da mi kao deo predstavnika IT zajednice smo ovde pre svega isto da naglasimo važnost razvoja u IT,
tu celokupnu IT industriju i prosto da verujemo između ostalog da to jeste jedan od potencijala razvoja ekonomije naše zemlje. Pored toga, tu smo i da podržimo sam ovaj akcioni plan i možda zapravo i negde pohvalimo taj prvi konkretan korak koji jeste ova vlada uradila, a to je odreagovala je na apel i peticiju IT industrije da se zapravo ukinu subvencije koje su bile štetne u domenu IT zapošljavanja, ali kao što je i kolega pre mene rekao, mislimo da je to samo prvi korak i zapravo pokazuje neku tendenciju toga da se zapravo slušamo, ali mislimo da treba mnogo toga još da se uradi i smatramo da ono gde država najviše može da doprinese zapravo taj za početak taj domen obrazovanja koji jeste najveći problem IT industrije i mi smo, mislim da svi ljudi ovde, uključujući i nas, smo i do sada uvek bili raspoloženi da razgovaramo i sa prethodnim predstavnicima države i sa ovim ovde i da pokušamo da pomognemo onoliko koliko je to moguće. Ono što negde u domenu razvoja preduzetništva i pogotovo kreiranja inovativnih proizvoda iz Srbije pozdravljamo i ono što smo čuli na ovoj sednici vlade je podrška premijera i guvernerke Narodne banke Srbije, to je da će se malo intenzivnije baviti problemom rešavanja online i elektronskog plaćanja. Mislimo da je to veoma važan korak u cilju kreiranja i izvoženja softverskih proizvoda iz Srbije, tako da se nadamo da će se to, da će taj problem krenuti što pre da se rešava. Hvala. Hvala i vama. I obratit ću vam se Stefanu Solom, Infosport, izvolite. Dobar dan. Ja mislim da su govornici pre mene vrlo lepo istakli o čemu se ovde zaista najviše radi. Apostrofirao bih u suštini, da sumiram, meni ovaj dosadašnji događaj daju nadu, pre svega zbog dva razloga. S jedne strane, znači taj što je akcioni plan stvarno osjećan kao delo ne samo vlade Republike Srbije, nego i veliki uticaj IT zajednica, IT kompanija na kreiranje tog plana. A druga stavka je što u samoj vladi iza sprovođenja ovog plana stoji jedan veći tim ministarstava, jer u ovom slučaju neće biti dovoljno samo kozmetičke izmene jednog ili dva zakona u nadležnosti jednog ministarstva, nego stvarno suštinske promene toga kako država posmatra IT i da prilagodi ne samo, znači, jedan širi spektar načina rada i zakona kako bi nama se omogućilo iz IT zajednice da iskoristimo potencijale koje Srbija kao država ima i da napravimo što više domaćih kompanija koje će u krajnjoj liniji ne samo biti outsourcing stranim kompanijama, nego i ostaviti zapošljavati ljude i ostaviti porez ovde i profit. Hvala puno. Poštovane kolege, sada možete postaviti pitanje. Izvolite. Izvolite. Ja, Rakitić, B92, ja ću se vratiti na obrazovanje i to na ono osnovno, znači u petom razvoju za sledeće školske godine će biti informatika kao obavezan predmet. Do nove školske godine ostalo malo više od 9 meseci, za tako kratak rok kako ćete obezbediti dovoljan broj nastavnog kadra, udžbenika, pa i kompjutera za sve škole u Srbiji, wireless interneta i svega što je tehnički neophodno da bi ta nastava mogla i da se realizuje. Evo, odgovorit ću kratko. Ministarstvo prosvete već radi na tome nekoliko meseci unazad, zajedno sa Ministarstvom za trgovinu i telekomunikacije, koji obezbeđuje uslove da se to ispuni, tako da ne znam pojedinosti, ali sve, deluje da je sve pod kontrolom i da to ide od sledeće školske godine. Imamo tu garanciju Ministarstva prosvete. Ono o čemu smo mi pričali kao IT savet je da ispratimo samo to i da pružimo podršku i Ministarstvu prosvete i Ministarstvu za trgovinu i telekomunikacije u tom smislu da to ide, ali takođe da kao ministarski IT savet, znači potpredsednik ministar prosvete, i sa svim ovim ljudima u stvari ispratimo uvođenje tog obaveznog predmeta i da vidimo, da ispratimo i kvalitet obuke i da budemo nekako kolegama iz vlade savetodavno telo u smislu da ta obuka bude takva da stvarno dalje, čini mi se, naglašava i potrebu i zanimanje, da stvara zanimanje kod mladih u Srbiji za informacijone tehnologije, da ne bude predmet u tom smislu, dajte da ga uvedemo po svaku cenu, pa i ako to znači da će u stvari da odbije mlade od informacijnih tehnologija. Tako da u tom smislu
kolege iz vlade imaju punu podršku ministarskog IT saveta da ispratimo uvođenje, a i onda nekako nakon uvođenja da ispratimo i kvalitet te nastave i sam kurikulum, da bi on bio takav da stvarno izazove interesovanje kod mlade. Kolege, izvolite. Marko iz Sporta Telegraf. S obzirom na kronični nedostatak kadrova u IT sektoru i u obrazovanju IT sektora, ok, doći do povećanja potrebe državnih fakultetima i tog neformalnog obrazovanja. Da li mogu uključiti to da se radi sa uspešnim privatnim institucijama? To će biti i jedna stvar na kojoj ćemo sarađivati i sa kompanijama koje već nude recimo neke kurseve prekvalifikacije, obuka i tako dalje. Ima tu čak i interesovanje neko kompanija koje žele da doniraju neku opremu, tako da čini mi se da je stvarno odgovornost na vladi Republike Srbije, zato što postoji ogromno interesovanje cele zajednice u stvari da ukoliko vlada Republike Srbije napravi prave korake i pokažemo mi našu odgovornost i to da ćemo mi nešto uraditi, da oni uskaču i sa opremom i sa savetima šta u stvari treba raditi i sa novcem na kraju krajeva da mečuju neke fondove koje imamo, tako da mi na to računamo, ali mi stvarno moramo u narednih par meseci, sada kada se usvojio ovaj akcioni plan, da pokažemo da postoji stvarno ozbiljna spremnost sa vlade, da mi svi kao tim radimo na ovom i da možemo da isporučimo ono što se očekuje već toliko godina. I kada je i premijer najavio osnivanje ministarskog IT saveta, u principu su bile 90% reakcije je bilo negativno. I meni lično i kolegama iz vlade je trebalo jedno dva meseca da stvarno nekako ubedimo i ljude koji su danas tu da imamo najbolju nameru i da ono kako ćemo mi da razmišljamo o podršci IT sektoru neće biti intervencija IT sektoru u time što ćemo mi onda dodatno sa našim neznanjem ili našim nedostatkom kapaciteta, ono je svakako tu, da napravimo veću štetu nego korist toj zajednici. Mi najmanje što želimo je da uradimo to. Mi želimo da slušamo njih i da vlada pomogne industriji koja je već pokazala da je sposobna i koja je pokazala da može puno toga da uradi za Srbiju i finansijski i od strane imidža, jer ovdje imamo stvarno neke kompanije kao što je, na primjer, Strawberry Energy koji su proslavili Srbiju, da ih pitamo kako mi možemo vama da pomognemo. Nećemo intervenciju, nećemo raditi ništa što već ste vi postigli neki uspeh, mi smo tu samo da podržimo vas, podržimo taj uspeh i to je neka granica naše intervencije. Ja ću se stvarno kao predsedavajući ovog saveta truditi da tu ostane granica intervencije vlade Republike Srbije, da ne ulazimo dalje na tržište i da pravimo neke potrese na tržištu koji ne mogu, na kraju krajeva u prošlosti se pokazalo da oni nisu neophodno pozitivni. Tako da u tom smislu računamo i na saradnju u smislu obuka, tako da ovo bi trebalo da bude jedno partnerstvo između vlade i velikih kompanija, malih, srednjih preduzeća, start-up kompanija, inovacionih kompanija. Svake od njih imaju svoje posebnosti, to je nešto što sam naučila u posljednja tri mjeseca. Imaju svoje posebnosti i svakim od njih moramo da pružimo nešto drugo kao podršku. Kolega, izvolite. Sređen 2013. Mene konkretno zanima da li akcijni plan podrazumeva i neke poreske olakšice u IT sektoru, posebno za freelancere, za koje znamo da ih ima na hiljadu, ne samo u IT sektoru, nego u tehnološkim generalnim sektorima. I da li vlada ima neki plan i neki program za možda smanjenje poreza koje znamo kod nas, kako su preko 60%. Da. Vidite, ono što je zanimljivo, recimo za mene bilo, je što vi imate freelancere u Srbiji i to je nešto gde su me ljudi edukovali, koji rade za strane kompanije, a koji zbog nekih poteškoća sa platnim prometom, plaćanjem karticama, primanjima deviza, kada ste u Srbiji, u stvari primaju novac preko svojih računa u inostranstvu. Tako da
problem tih ljudi, problem države je što je to siva ekonomija u IT sektoru, ali problem tih najčešće mladih ljudi je što oni nemaju finansijski problem, oni odlično zarađuju, ali oni imaju problem i imaće u jednom trenutku problem odakle im u stvari porekla imovine, zato što oni primaju novac u inostranstvu, ovde mogu sebi da kupuju kola, mogu da kupe stan, ali oni na sve to najčešće ne plaćaju porez upravo zbog tih problema. Oni žele da plaćaju porez u Srbiji, žele da plaćaju porez u Srbiji zato što oni vide da prvo većina, ako ne 99,99% ovih kompanija je užasno odgovorna prema svojoj državi, što pokazuje i to da oni ljudi imaju izvore finansiranja iz stranih zemalja koje najčešće opet zbog neke legislative i pravnog okvira Republike Srbije, recimo mi nemamo ovde venture capital fondove, investicione fondove i tako dalje, oni ljudi dobijaju te fondove u inostranstvu. Ali i dalje insistiraju na tome da su im firme registrovane u Srbiji i da oni rade iz Srbije i da žive u Srbiji, što je za Srbiju užasno važno. I užasno je važno da se mi borimo da njih zadržimo ovde. Freelanceri u tom smislu žele da mi napravimo pravni okvir po kome bi oni mogli da primaju lako taj novac u Srbiji, da ne moraju da prijavljuju možda svaki devizni priliv, da plaćaju porez i da samim tim imaju i mogu da dokažu na kraju krajeva poreklo kapitala kada se budu radile socijalne karte u Srbiji. I druga stvar je da mogu da imaju i veću sopstvenu kreditnu sposobnost, što će im dozvoliti onda i da se dalje razvijaju u Srbiji, da se razvijaju ne samo kao freelanceri, nego da otvaraju kompanije ako hoće, da imaju porodice i tako dalje, zato što je sve to neka kreditna sposobnost koja olakša njima život. Tako da, čini mi se u ovom trenutku da prvo moramo da radimo, i to je onako nešto što ja duboko zastupam u ovom trenutku, da rešavamo te probleme koji su, čini mi se, lakše rešivi i koji će sa malim pomacima da znače puno za i freelancere, preduzetnike, start-up kompanije. Što se tiče poreskih olakšica, i to je onako da napravim razliku, zato što su ovde ljudi pitali kako da napravimo akcioni plan po kome ćemo mi plaćati porez, ali će poslovanje u Srbiji da nam bude lakše. U ovom trenutku ne plaćamo porez, mi želimo plaćamo porez dogod to nama bude omogućeno da to radimo na neki lak način. Što se tiče poreskih olakšica, mi smo gledali tu neke predloge zakona u tom smislu kako bi mogli da uvedemo poreske olakšice za investicione fondove, venture capital fondove i tako dalje, koji ne funkcionišu u Srbiji upravo zato što ne postoje poreske olakšice. Ako investirate u inovacione ili start-up kompanije gde postoji mnogo veći rizik da investicija neće uspeti, onda se uobičajeno se za takve fondove ili business angels mreže u stvari na tu investiciju daju neke poreske olakšice upravo zato što se investira u stvar koja ako uspe, bit će fantastična za državu, ali postoji mnogo veći rizik od uobičajenog investiranja da će uspeti. Tako da ćemo i u stvari u ovom trenutku već razgovaramo sa Ministarstvom financija o tom. Da li ima još pitanje? Izvolite. Koliko je sredstava odvojeno za sprovođenje akcionog plana u 2017? Jer su oni navodno ispunjeli sve uslove i bili izabrani. Kako će sad, kako će se uskratiti?
Da. Evo sad ću da vam kažu, što se tiče budžeta samog, mi imamo nekih 10 miliona evra na raspolaganju. Najveći deo tog budžeta ide u infrastrukturu, tako da u to novu lamelu za elektronski fakultet Niša, sređivanje dodatnog prostora za ETF u Beogradu, gledamo da li, pošto će naučno-tehnološki park u Novom Sadu biti gotov za dve godine, nešto do kraja 2018. godine, da li treba da sredimo neki prostor umeđu vremenu te dve godine da imaju dodatni prostor, tako da najveći deo tog budžeta ide u infrastrukturu za obrazovne institucije. I značajan deo budžeta, rekla sam, nekih milijona i po evra ide u prekvalifikacije. Pored toga su odvojena sredstva u okviru samih ministarstava koje učestvuju u ministarskom IT savetu za stvari kao što je uvođenje informacijnih tehnologija kao obaveznog predmeta u školi itd. Ali kao ministarski IT savet imamo na raspolaganju nekih 10 miliona evra. Što se tiče subvencija za IT kompanije, meni se čini da je tu i trenutni pravni okvir prilično jasan, ali ono što smo mi dogovorili, to će biti jedna od prvih aktivnosti IT saveta, je da ćemo pogledati uredbe po kojima se daju subvencije, a to je pre svega uredba o privlačenju investicija i uredba o državnoj pomoći. I daćemo Nacionalnom ekonomskom savetu dodatno pojašnjenje uredbi kako treba postupati u slučaju IT sektora. I to ćemo svakako raditi zajedno sa industrijom, zato što je dosta kompleksan problem. Mislim da ne treba automatski isključivati da ukoliko dolaze kompanije iz IT sektora ili su ovde domaće kompanije iz IT sektora koje hoće da zapošljavaju dodatne ljude, da ne postoje subvencije za njih. Mislim da to ne bi donelo prave rezultate. Mislim da svakako postoje neke situacije u kojoj vi dalje treba da dajete subvencije IT kompanijama ukoliko donose u Srbiju nove tehnologije, napredne tehnologije, neko znanje koje ne postoje u Srbiji, koje će se onda neophodno proširiti na ceo sektor. Ali ne bih se time bavila, stvarno kao ministar, nije moje mesto se bavim time, ne znam dovoljno o tome da se time bavim. Zato ćemo zajedno sesti i napraviti neko mišljenje. U ovom trenutku uredbe su takve da ukoliko na tržištu rada ne postoji dovoljno zainteresovanih ljudi ili ljudi koji traže tu vrstu posla, da se subvencije u principu ne daju. Ali opet kažem, morat ćemo ponovo i pažljivo da pogledamo sve te uredbe i da damo mišljenje Nacionalnom ekonomskom savetu kako da postupa u tim pojedinačnim slučajevima. Izvolite, koleginice. Da li možete nešto više da nam kažete o tom programu prekvalifikacije? Dakle, ko ima pravo na to da se prijavi? Kako će to biti realizovano? Kad počinje ti prvi svoj godi što ste najavili? Kako to se zamišljate? Evo, tu bi možda dala, ako može, Stefan da da inicijativ, mislim da da par objašnjenja, zato što smo najviše od njih učili. To je InfoStud, rade puno na prekvalifikacijama. Pored toga, to je jedna oblast gde je isto tako do sada dosta urađeno. Puno su uradili mladi ljudi iz Startita, puno su uradili i klasteri, i vojvođanski IKT klaster, i niški klaster naprednih tehnologija, tako da smo mi tu najviše učili od njih i ono, eto, to je jedna dobra stvar gde smo mi imamo već neko znanje u i tu je u stvari na tržištu i tu je samo vlada preuzela da podrži ovo što smo mi već uradili kako bi to bilo dostupno što većem broju ljudi. Ali evo Stefan bi možda dao neke pare. Osnovna ideja je da je dosta teško ispratiti brzinu koja se dešavaju stvari u IT tehnologiji. Ja, iako dolazim iz firme sa jakim IT pozadinom i velikim brojem programera, stvari su veoma brze. I da država da to isprati kroz klasične metode je dosta teško i uvijek se postavlja pitanje potencijalnih zloupotreba. Zato je neka ideja da se napravi na nivou države neka vrsta, kažemo, ispita, da bi se zainteresovani polaznici kvalifikovali da im država plati da plati njihovu prekvalifikaciju, a nakon toga oni u skladu nosili odgovornost za to u koju će školu od neke koja bude na listi odobrena od strane države da
potroši tu subvenciju i da kažemo tu stipendiju. Pošto je to dosta složen projekat koji se još nije radio u Srbiji, za početak radimo na mnogo manjem uzorku, kao što je objasnila ministarka, neki 100 ljudi i svega 4 organizacije, da ćemo da naučimo i da na mnogo manjem budžetu eventualno greške ispravimo, a da onda to skaliramo na mnogo veći nivo. I upravo jeste cilj da izbjegnemo, to je jedan od glavnih cilja, da maksimalno smanjimo potencijalne zloupotrebe, znači mora neko da prođe taj prijemni ispit i nakon toga će u krajnjoj liniji najveća odgovornost za to da li će uspeti se taj program i da li će on dobiti dobro znanje snositi sam pojedinac. A država će biti na neki način praktično samo finansijer. A možete da pokušate samo neko ko već ima neko predznanje? O tome, da kažemo, još uvek razmišljamo i pilot projekat treba da nam pomogne u tome, ali ako će nekome biti zabranjeno, pre će biti onome koji imaju formalno obrazovanje iz IT-a, na primjer, pre će takvima biti otežano, to je što kažem, još nije odlučeno, a sigurno će svima onima koji nisu iz IT-a, to je baš ciljna grupa prekvalifikacije, znači ljudi koji imaju kapacitet za IT, ali možda nisu to studirali, možda nisu završili odgovarajuću srednju školu, tako nešto, njima treba podrška da im neko sa strane kaže ok, ovo je dobar smer, ovo treba da učiš. Dobra stvar što će škole koje učestvuju u tom programu biti dodatno stimulisane finansijski u slučaju uspešnog zapošljavanja te osobe. Znači, trudit ćemo se da uvedemo što konkretniju metriku, da li je neki pojedinac našao posao u IT-u nakon kursa ili ne. I od toga će zavisiti iznos novca koji će škola dobiti. Ako je dobro da znaš, sad će biti okvir u neke IT kompanije, ta prethod, ili u okviru formalnog obrazovanja? To će biti... Gde će oni ići? Ne. Gde će oni to učiti? Ideja je da postoji veći broj ustanova, znači neka vrsta javnog poziva, da će biti veći broj ustanova koje pružaju neformalno obrazovanje. Znači, neće biti jedna kompanija, ne. Ja mislim jedna kompanija, nego mislim sam IT kompanija više njih, ali znači konkretno školska ustanova. Da, koja se već sada bavi, na primjer, neformalnim obrazovanjem iz IT-a, moći će konkuriše bude deo tog programa. Da li ima još pitanja? Izvolite. Da bismo zadržali naše inženjere koji kreativno nešto radi i stvaraju, da te radimo s softverskim proizvodima koji će sutra biti vrlo bitni za izvoz, da te koje je u tom domenu strategija države, da te ne da radi samo na prekvalifikaciji koji će raditi za kompanije koji onako, koliko znamo, 80-90% ljudi outsourcu, dakle, ti kompanije outsourcu ljude, dakle, koja je to strategija države da zadrži ono kreativno u svoj inženjer koji će stvarati softverski proizvod? Da. Prvo, što se, i treba to znati, to je odlično pitanje. Mi smo zemlja koja ne postoji ovde beskonačan izvor kadrova za IT. Vi možete do nekog trenutka da povećavate kvote na fakultetima, jednostavno niti su svi mladi za informacije tehnologije, niti sve mlade interesuju informacione tehnologije. Tako da vi nećete u jednom trenutku da krenete pa ćete sad da razvijate 10-20 hiljada ljudi tržište rada. Zato je jako važno da u ovom trenutku postoji taj gap između potreba i on je prilično veliki. Tako da je zbog toga stvarno važno, a ima još puno toga da se uradi na obrazovanju, tako da ne treba da brinemo o tome u ovom trenutku. Ali je užasno važno da pored toga mi u stvari omogućimo da se ovde što više proizvodi, pa da se gotovi proizvodi izvoze, nego da otvaramo firme i pokušamo da proizvodimo neograničen broj kadrova za firme koje samo rade outsourcing, znači za koje samo ljudi ovde u Srbiji u stvari prodaju svoje znanje i svoj kapacitet. I u tom smislu će nama biti najvažnije da podržimo, opet kažem, kompanije koje ovde razvijaju svoje proizvode i izvoze ih tako zato što je to dodatna vrednost našeg IT sektora. Najlakše mi čini mi se, onako kako ja to razumijem, kao u poljoprivredi. Možete proizvodite maline, možete da izvozite, ne znam, tonu malina, ali ćete dobiti mnogo više para ako te maline ovde prerađujete i onda izvozite proizvod. Što se trudimo da uradimo u poljoprivredi, isto to se trudimo da uradimo u informacijnim tehnologijama. Dakle, podrška kompanijama, kao što su
neke od ovih iza mene, kao što je, evo reću, ne znam, Strawberry Energy, koje su smislili jedan inovacioni proizvod, koji je bio potpuni boom u Evropi, a najviše u Velikoj Britaniji, koji se ovde pravi, pa ga onda izvoze. Ili kao što je firma iz Niša koju smo posetili, Fazi, koju smo posetili kada smo bili u Nišu, koja ovde sve proizvodi i onda izvozi iz Srbije, to je model kako mi želimo da napredujemo, zato što je to onda mnogo više novca za sve njih, onda je to mnogo više novca i za državu i onda je u stvari to dodatna vrijednost do koje mi želimo da dođemo. Sad, kako ćemo to raditi je svakako ono što smo i rekli. Prvenstveno da vidimo kako je njima lakše da posluju u Srbiji, kako im je lakše da izvoze svoje proizvode, da primaju devizne uplate, da neko može da plaća karticama, da možemo da napravimo pravni okvir preko koga bi oni mogli ovde da dobiju podršku investicionih fondova, a ne iz Bugarske ili iz Rumunije, pa da vide kako mogu onda da se dovijaju, kako mogu da ostanu registrovani ovde. I to su te neke stvari sa kojima ćemo mi raditi sa njima. U principu isto tako podršku da u intellectual property, znači u IP-u, da registruju svoje patente. Međunarodna registracija patenata je i do 10.000 evra, dakle da im damo podršku i u tome. To su sve neke stvari o kojima razmišljamo i koje su tu u akcionom planu. Akcioni plan je onako, hajde da krenemo u prvih 2-3 meseca da ga implementiramo i sigurno sam onda da u odnosu na taj uspeh ćemo mi lako izmeniti akcioni plan da on bude ambiciozniji do kraja 2017. godine, ali stvarno užasno velike važnosti. Zbog svih tih obećanja kojima smo svi bili svedoci, da mi u stvari pokažemo da možemo mi kao vlada da preuzmemo odgovornost za to partnerstvo i da im nešto u stvari, koliko god malo bilo, da im izađemo u susret i da im olakšamo poslovanje u Srbiji. Da li ima još pitanje? Ja znam da akcijni plan nije nešto što se ne da menja, ali me materijalno interesuje. Da li je trenutno akcijnom planu neka vrsta obaveza ministarstva finansija da učini sve ovo što ste rekli? I s obzirom na to da ste rekli da u stvari te kompanije ne svojom voljom praktično postoje u sivoj zoni, da li imamo procenu toga koliko se gubi na osnovu poreza i u stvari koliko bi i država, a i te kompanije bila u povoljnijem položaju? Ja nemam tu procenu. 10 do 15%, evo, ali tako da, što se tiče akcionog plana, vidite, u akcionom planu, i reću vam potpuno iskreno, nemamo takvu obavezu Ministarstva financija. Nemamo je zato što da imate obavezu Ministarstva financija, to bi značilo da smo mi završili već sve analize i znamo kako da izmenimo pravni okvir i onda smo rekli, ok, u akcionom planu na ovaj i ovaj način ćemo izmeniti pravni okvir. Da smo to uradili, nam bi trebalo sigurno još jedno, dva, tri meseca dok ne usvojimo akcioni plan da napravimo te analize i da napravimo tačne korake i aktivnosti. Ja kao predsedavajuća saveta nisam želela da dalje odlažemo usvajanje akcionog plana, zato što je usvajanje akcionog plana svojevrsna obaveza na mene lično, na Vladi Republike Srbije, da mi to u stvari uradimo. I imali smo već te razgovore i sa Ministarstvom financija i sa Narodnom bankom Srbije. Čini mi se da postoji potpuna spremnost i na kraju krajeva Vlada je preuzela onako i odgovornost time što smo i pozvali ove ljude da budu tu na usvajanju akcionog plana i time čini mi se da svakako imamo i nepisanu obavezu i ogromnu odgovornost da takve stvari radimo, iako nisu izričito kao Ministarstvo financija napisane u akcionom planu, samo zato što ja nisam htela da se više čeka sa usvajanjem akcionog plana, nego sam htela da krenemo u implementaciju i da svaki uspeh naš, pa i najmanji, završavanje tog testnog programa obuke za 100 studenata, pisanje mišljenja za Nacionalni ekonomski savjet o tome kako treba da se tretiraju IT kompanije, subvencije u IT sektoru, će biti
dokaz, pokazatelj da mi možemo to da radimo i da moramo da radimo više i brže na takvoj podršci IT sektoru. Imamo vremena za još jedno pitanje, ukoliko ga ima. Da li nešto želite da dodate za kraj?